Dobro jutro. Danas je subota. I umjesto da sam se probudio kući, ja sam se probudio ovdje. Zašto? Pa zato što ja danas imam faks nadoknadu. Što nismo imali u četvrtak. Što je jako, jako loše za mene. Sutra je praznik bijele paklade, a u mom selu je maskembal. Svadba, kao i svake godine. Ako niste gledali da sad gledajte, ali vjerovatno da svi koji ovo gledaju, da vjerovatno nisu već gledali i poklade. Znači, kucice, bele poklade, medveđe. I kao i svake godine, i ove godine ću ja da snimam iz svog ugla, ovako, iz svog... Od 2016. još nisam izbacio, a planiram već godinu dana i evo došlo se, znači to je sutra, a ja još nisam izbacio. Znači, potrudit ću se da izbacim večeras, ako je to moguće, da bi sutra već snimio nove. Znači, nosit ću ovako, no, neću baš ovako, uzet ću neki selfie štap, ako je to moguće, ako ga neko uopšte ima, i nosit ću. I sad, šta ćemo sad? Pa jebem ga. Sad se spremam i idem na faks, evo, tu sam spakovao neke stvari. Kući, ja se mislim da vrata nisam ni zaključio, sinoć. Nisam mogao da uđe bilo ko dok sam ja spavao. Onako sam se kumirao, zaspao sam sinoć u 7, probudio sam se sad u 9. Znači, spavao sam 14 sati kao svinja. Šta ću sad? Sad ću da idem na faks. Samo da vidim šta ću ovo naći u kući. I tako. Samo treba još da se obučem i da idem ovo da suđe će da mi ostane neoprno, ali šta, to je samo do ponedeljka. Znači, samo danas će da prestoji, sutra i u ponedeljak, znači 2 dana će da stoji, sutra će već da ga opere. To nije strašno, ovaj da neće da se smrdi, neće, šta ima. I onda ću da ga opere, jer sad nemam vremena, idem sad na faks. Evo već je... Opo, već za 4-5 minuta treba da krenem. A posle kad se vratim, odmah samo uzmem stvari, zovem taksi, idem na autobusku stanicu. I idem kući. I tako. Ništa, vidimo se kasnije, ako bude potrebe. Ako ne, jebi ga, bit će ovo kratki klip i... Ali vjerojatno će da bude. Možda ću da ponesem na faks da vidite šta radimo sad na tom predmetu. Biću sav B od stiropora. I tako to. Ne znam da li smijem da snimam na faksu. Vjerojatno da ne. Ali nema veze, neću da naći. U stvari, ne znam. Neću da naći. Nema veze. I tako. Ajde. Zdravo. Stigao sam. I evo malo da se spakujem, da stavim šta ima, da se nosi kući. Sam sam beo Kako se zove, od stiropora. Šmirgali smo tamo stiropor, kurio palac. I sad sam beo. Znači jedno sam se očistio. Odeo naravno nisam očistio. Jer ne može, mora da se pere. Samo da stavim ovaj peškir u kofer. A ne mogu se setit. Malo vode da pijem. Malo da izađe, da bude hladno, ovako je to. Ni na nebu, ni na zemlji. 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 Zaboravi čovjeku, perče da mi da, Bože, Bože.